lepo, dobro večer, dobrodošli. Ovo je naša onako završna predstava za proleće 2019. godine. Bili smo vredni. Ponekad radimo pesme, ponekad poeziju. Vidjet ćete šta smo ove godine ili sada za ovaj termin spremili. Tu su naši veliki izvođači Kristina, Dušan, i Stefan je neko ko nam se pridružio, ajde da kažemo, poslednje neko vreme. On je onako malo uskočio u ceo program. Počet ćemo, znači, malo sa zagrevanjem, ono što obično radimo, zagrevanjem glasa. Posle toga, onda ćemo preći na pevanje, pa ćemo preći na imitacije koje su oni odabrali. Onda ćemo opet nastaviti malo s pevanjem i završit ćemo sa bajkom koja se zove Ivica i Marica surfuju kosmosom. Jeste čuli za tu bajku? Niste? E, pa dobro vreme je da je čujete. Izvolite. Krećemo sa zagrevanjem. Bravo, ajte. Stojit ću sam u vrata. Gori mi je otvoreno, tako? Jeste. Dobro? Nisu se. Mhm. Da je malo ipak čujem. Ok. Kristina! Wow. Krećemo. Dobro. Ćemo drugu stranu ovdje. Tako. Ko želi da nam se pridruži, može. Dalje. Dušane? Uzmi prostor. Dobro, druge strane. Stefane? Druga strana. Dobro, Kristina? Dušane. Jeste, Stefane. Ako ima neko hoće se pridruži, može. Kako neko poziv je za sve. Otvore, dobro. Kristina. Dušane? I ja sam gore. Dobro, cijelo tijelo znači. Gore. I dole. Bravo. Stefane? Jedno cijelo tijelo. Može. Bravo. Dobro. Hoćemo lice. Strana. Dobro. Nadumamo obraze. Dobro. Raširimo lice. Skupio. Raširimo. Skupio. Super. I idemo na glas. Idemo, znači, u ovoj govornoj lagi, obično, znači ne idemo ni gore ni dole, i obična jačina. Ajou. I radimo sa celom glasom. Ajou, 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 ajou. Nastavite. Ajou, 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 ajou. Glasno. Ajou, ajou. Idemo ti
visok. Idemo glasno i duboko. Čim da ih probudim. Hajde. Hajde, da krenemo onda.